Nikola Grujić i Dija Kostić osamili su se u pubu i razgovarali o svojim navikama i životu van zadruge. Idiličnu situaciju ponovo je prekinula Irma Sejranić, koja je ušla u novi sukob sa pevačem. Mene nikada ne mrzi da čistim kod mene, kod kuće jedan papir ne možeš da nađeš. Svake nedelje se čisti i onda nemaš problem, rekla je Dija. Moja čisti na 3 ili 4 dana, ja sam alergičan na grinje i na prašinu, dodaje pevač. Zasitite ova riža, smeškala se ona. Zdravo je, uzvratio je Gruja. Ja malo jedem, ne pušim, malo kafe pijem. Ne teram neki luksuz, normalna sam, hvalila se Dija. Baš si laka za održavanje, našalio se pevač. Tebi treba žena kao ja, smejala se Kostićeva. Irma, ja sam gladan, rekao je Gruja. Ne mogu da ti pomognem, ni ti mene nisi pitao. Pravila sam grašak, brecala se Irma. Jednom si pravila tebi, kada ti je najteže bilo, ja sam ti pravila. Posle toga mi je tražio i palačinke, pa sam napravila. Nervirala se Sejranićeva. To mi nije prijelo, provocirala je Dija. Devojka nije normalna, stalno prebacuje nešto što samo jednom je uradila, nervirala se Nikola.